Ono što radnički traži je fair i korektno suđenje, da se igra futbol. Nisam htela da spetljam u ponedeljak jer znam da kažnjavaju i trenere i za sve izjave i sve što se kaže o suđenju, ali klinci kažu kao da je štela počela u Paraćinu na misu da li da igramo futbol. Želite li to da komentarišete ili ne? Pa ne, evo, mislim iskreno da se nismo adaptirali. Prosto, te klimatske promene su posebno pogodile mikroklimu Paraćina. Kolege su upozoravale na te superćelijske oluje, na mogućnosti tih stvari. Mi smo probali da pripremimo igrače, međutim, nas je snašla solarna oluja. Demonska solarna oluja sa konspirativnim imenom Anđela nas je masakrirala. Ja sam prosto na poluvremenu sam već promenio igrače da bi uspeo da sačuvam za sledeću utakmicu, da ih ta pojava ne uništi za sledeću utakmicu. Jer je stvarno bilo prživo i kako je bilo jako sunce i prosto se nismo adaptirali. Ne bih da umanjim pobedu domaćina, svaka čast njima na pobedi, na pokušu da opstanu u ligi. Toliko bi mogu da iskomentarišem prošlu utakmicu. Znam da vam nije lako, ali šta kaže uprava, da li razmišljaju da vas uzmu zaštitu, da se žale nekom, ne znam koja procedura. Ružno što ovako krećemo konferenciju pred derbi, ali je... Mislim da se kreter može da izjavu na tu temu. Prosto ja i nisam dovoljno upućen. Ovako vraćamo pažnju na taj igrački deo, na timski deo. Klub je već sam po sebi snažan i dovoljno veličine da je u stanju da se izbori sa svakim problemom koji je, ja sam više okrenut tome stvarima. Derbi, Morava jedina neporažena ekipa, da li su stvarno toliko jaki i kako do pobede? Ja ne sumnjam uopšte u snagu tog tima, prosto videli ste da i do sada svakog protivnika respektujemo. Timski duh, mislim da je prva pomisao na ekipu Morave je timski duh. Možda individualno oni nemaju igrače sa velike scene, ali sam apsolutno siguran da idu do gornjih granica što se tiče želje, što se tiče njihovih mogućnosti. Dovoljno je to što na kakvom mestu su na tabeli gore. Veoma disciplinovana ekipa i u ofanzivnom i u defanzivnom smislu. Sigurno interesantna utakmica i sigurno teška za nas. Rekli ste, menjali ste igrače da ih zaštitite od kartona, imaju li svi pravo da igraju, već odmiče prvenstvo? Da, svi smo u pogonu, svi smo zdravi, u najboljem sastavu nastupamo na utakmici protiv Morave. Nikola, ajmo o fudbalu, derbi, da pozovemo i navijače, da vi obećate u ime igrača da jeste fraza ostaviti srce na terenu, ali u ovakvim utakmicama odlučuju nijanse, to očekujemo od vas. Pa, pre svega dobro dan svima, pa tako što reke derbi utakmica, Morava je veoma disciplinovana ekipa i jedina je poražena trenutno, ali ako mi damo 100% i ostavimo srce na terenu i ispoštujemo sve zahteve što nam šef bude dao, nadam se da neće biti problema i daj Bože da ostvarimo 3 boda. I ovom prilikom pozivam se ljubitelje futbola i navijače da dođu u što većem broju i da budu naš 12 igrač. Vaso, derbi, šta možemo, mi se nadamo pobedi ili šta da se očekuje od nedavnog susreta? A derbi kao derbi, opet dolazi nam ekipa koja nema ni jedan poraz i mislim da bi bilo lepo da mi kod kuće prekinemo taj njihov niz. Pričate li između sebe, je prvenstvo odlučeno ili se ne predajete, nastavljate? Mi se ne predajemo do kraja, što dok imamo matematičke šanse, mi ćemo dati sve od sebe da budemo što bolje. I da, ako Bože, zdravlje Bože, da uđemo u ligu. Golman ima najteže, žulja klupa ili si strpljiv, veruješ u sebe? Strpljenje je ključ. Strpljen spašen, kako kažu.